Aj, daj, daj, daj! Uf, jedan tubu da me malo ti... Ima voda. Odakle voda? Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip ljudi. U današnjem klipu ćemo posle dve godine da pokušamo da upalimo motor R6. Gde begam, kod baba? Gde begaš? Dođi da snimam. Ja ne jurim. Ne jurim, te vikam ti šetli tu jako motor, dođi. Da mi pomogniš. Imamo pomoćnike ljudi, baba, inače ljudi, mnogo vas, mnogo veliki procenat vas koji gledate ove videe niste subscribe-ovani, obavezno se subscribe-ite ljudi, preko 80% vas niste subscribe-ovani, nažalost. Znači, uključite zvonce obavezno, subscribe-ite se, ništa vas ne košta, je tako babo? Tako je. Ajde da pomeramo ovaj motor, posle ljudi 2-3 godine, ne znam koliko ga nismo palili, mnogo, sad ćemo da pokušamo da ga upalimo. Pre neko vreme smo pokušali da ga upalimo, ali nima gorivo, tako da nije paljen, ali... Mislim, paljen je, ali nije upalio. Ali sad ćemo da odgrnemo sve ovoj. Jel tako je, babo? Tako je. Tako je. Odgrnemo sve to da vidimo u kakvom je stanju motor, brate, vidimo da li će da upalio. Ali! Pogledajte, sanke, pogledajte ovoj, molim te, vinke. Brate, ludilo, če da vidimo da li je suv rezervar, ali bio je suv. Možda neko među vremenu se pao gorivo tu, da je moje bilo višak. Sada uključi svetlo, pali i upaljač. Upaljač, važi. Baruta. More, ima mokro nešto, ima mokro na stranu. Sad ljudi ništa, ajde prvo da ga zaverglamo da vidimo kako vergla, da li vergla uopšte, da ne uopšte sipujem gorivo ako ne vergla. Možda ćemo u nekom narednih klipova da ga peremo, brate, da ga vraćamo u život. Jer je sve usrano od golubi, ne znam gde je stojao, brate, pa golubi usrali. Hoške nisu, ne verujem, nisu hoške u Kenjiju, ne oko. Golubi su ovo, brate. A ovo je gde gorivo, gile? Evo mi ga gorivo, ali prvo da prespojimo. Ajde ljudi, neko nek dođe da mi pomogne. Da držimo akumulator, evo tu je akumulator, ali je loš. Mislim, sigurno je loš. Oni ne može mnogo da izdrže, slabi su. Sad ćemo da prespojimo sa veliki akumulator, žice, gde su žice? Možeš da prođeš da vergaš sa ovaj akumulator. E, ajde da vidimo da li ima neki, da će da neki znak života. Nema ni kontakt. Tako da nema ništa. Znači ga stavimo ovog ovde, možda upadne. Eto ga upao je, znači ne mora ga održimo. E sad dole žice treba se stavim. Ja ću ođe. Neće, što neće tada. Mnogo stegnuto ova. Može se ovo obavi? Može. Dobro, tu ne mora se mnogo steza. Ovde dole će mora da se drži, verovato. Čekaj, možda neće može. Zaglebio sam ga koliko toliko. Čisto ono pravo da bi. Aha, evo ga, daje znake. Neće li pumpa da se zna ko nema gorivo da vuče? Ono u špricu i nadije, ostale. Neće, pa neće valjda, on nam ne zna da li je potapajuće, ali nije. Čisto. To nije pumpa, ovo je neki starter, ali ne znam šta je nešto tu. Inače, kontakt se pali ljudi, evo ga. Sija sve, trenutno je neutral. Izbačen iz brzine. 49.895 km prešao, valjda to znači to, i sad ćemo da ga palimo, prvo ćemo vrlo bez auha. Ajde dam gas malo. Dobre, verga dobro, ali moramo si pomoći gorivo, inače džabe vergla, niđu drži ovo, niđu ovog ovde. Tu, održi, i nemoj da vučiš malo. Sada ako ne mogu da odšrafim flašu, ajde odšrafio sam. Meriši samo diš da je gorivo. Gorivo. Uvali suvo. Ja ne znam ovih kilo i po da li će mu mnogo pomogne. Rezervat je 20 kila. Ima neko kolo na dno, nema. Nema što tak. Dobro, panpur. Evo ga, panpur. E sad, da li će onda povuče odmah gorivo i kako to funkcionira, ja ne znam. Sajmo da vidimo šta će kaži. Ne znam da li će nešto drugačije da se čuje sad. Ovo je vrndi i dalje, znači to nije pumpa. A da možda i jeste pumpa, be brate, gde se čuje? Viš da sad zapela, sad zapela kad na kraj. Viš? Jeste. Dok nabije gorivo sigurno. Ne drži, pazi volim da padne. Dajde da stavim da ga poravnem. A pumpa 100%, viš da sad... Kako nabije prisetak. Ali bi se ubuši kao da stade da radi, neće vuče. Pumpa 100%. Znači nije onaj starter. Slično se čuje mnogo.
Pogledam Savog. Ajde. On je presisavao pre zbog Savog, zato izbjegao. Ajde, ajde, ajde! Samo što nije, ljudi. On sad ovako valjda malo zagreva, da zagreje malo da... Ajde, pusti malo se odmori. Neće se prazim akumulator. Neće mu ovo ništa troši. Nema pumpa, više se čuje. Samo ovaj klik se ovdje. Mrdnu klema. Kao da presisava be, koje radi ove motorbe. Zajebava nešto. Ljudi, stavili smo gile na šalnih akumulator još dodatni, stavili smo još jedan akumulator, evo ga još jedan ovdje za rezervu, ne znamo koliko su puni, od prošle godine nisu punjeni, prespojili smo minus na plus, plus na minus, sve je to napravljeno, ovo je ostalo kao što je bilo malo pre i sad da probamo to palimo. Nema ništa od akumulator, isto vergla, sporo. Ovdje puca nešto ovaj, presisujeli, da li presisavaju, bem li ga šta radi motor. Nema ništa, daj onda da stavimo ovaj drugi da probamo. Jel da seberemo 5-6 akumulator pa da kupimo novi, brate, za ovdje. Ajde se ovaj drugi da vidimo. Ništa će, ale skidaj, skidaj akumulator, nema ništa, nije dvoj. Sva tri nema ništa, je bente rabo to akumulator i brate, to kako je to sranje. Ovo sad ako se prespoji će izginemo. Uf, jebem, tu bude me manuti. Uf, jebem ti ovaj licne gole, znači najviše mrzim gole licne, brate. To ne može da te ne bude. Tu je! Ništa, čekamo da skinemo ovaj akumulator, ovaj će stavimo kod Čaleta na kola i to je to. Evo ga, ljudi, stigao akumulator iz Čaletova auto. Sad ćemo da ga spojimo, da vidimo da li je da akumulator, možda sporo verglanje ili nešto tako. Samo što da pazim ove žice da ne prespojim, da ne eksplodiram. Mnogo mrzim kad mi udari struje. Mladaju vi kablovi nešto mnogo lagaristi, ovdje je mnogo mekano, brate. Verglamo, evo, dobio je struju. Ništa, opet Sauk, jebem li ga. Tu je, ti mi minut verglam ništa, bro. Puca nešto, kad mu dajem gas, on kao da ne kupi gorivo, kad pustim gas, on zapali gorivo, a ospuk bati pukne. Šta li radi, koji zna. Ali nešto mi sporo vergla, be, brate, mnogo sporo vergla, to brže treba vergla. Da li ovo ovdje struja nije dobra, brate? Greje pomalo, izgleda da nije dobro ovdje kontakt. Ne znam, ne sviđa mi se. Daj da ga pojačam još malo ovo, a? Da mu bacim bolji kontakt. Čele, odi vamo drži. Stavljam na minus. Ja ću držim na plus. On bi ovdje imali da je ler gaza se šteluje, da li to nešto? Ja ne znam kako se to šteluje uopšte. Jebi ga, dugo nije paljen, ljudi, koji zna kako mi je sad ovdje upalimo. Udržim gas i verglam pun gas, evo držim pun gas i sad verglam. I kad pustim gas, ovdje on puca, gledaj. Nešto nije u redu sa ovaj motor debelo. Koji zna tu bate svičice, koja šta sve. Ajde, spuštam Sauk, pa će vidimo sad bez gas. Ma možda gorivo nema, jebe mu mater. Ni gorivo nema, gledajte. Garantovno gorivo nema. Malo je njemu gorivo ovo, brati, za ravno pa je malo. Ajde, ajde! Ajde, cel dalik ste mali bebenci! Oni radi i verglo u isto vreme, ljudi, ja ne znam šta je ovo. Hej, je. Znači, bukvalno na aparati radi, brate, na verglanje radi i radi, ali dalje neće, brate. Šta da ti radim, kako da te namolim? Verglanje, brej. Ima voda. Odakle voda? Voda, brada, evo ti. Odakle je za uspuh, a? Ba, moguće ide ovdje, malo možda i uspuh nešto. To je za uspuh, ja mislim da je. Koji zna šta možda bude? Možda vam te prizi da gledam. A, bez Sauk, evo ga pali bez Sauk. Ovo je pun gasa što da ima, znaš? Ajde, be! Ovo je taj kuro.
koliko li je puta obrnuo Ana, sad ja nemam pojma. Ali posle ovoliko godine, brate, stojanje na polju, koliko je na polju stojao, brate? Ako imate neke dobre ideje, smislite dobru ideju, brate, šta možda radimo s tim, da snimimo neki dobar klip, neko ludilo, pa ćemo u nekom od narednih klipova da to snimimo. Hvala što ste gledali, pozdrav!